Svima ljudi, danas ćemo igrati Clash Royale. Znate, pošto sam ja Semarena, mnogo sam slab. Napišite mi u komentarima da li sam slab. Imam samo jednu legendarnu, a sedma sam Arena. Evo, Lava Hound sam on. Imam peku, epic kartu. Nemojte da kupujete special offeri nikad. Zato vi i ja pružam da ne kupujete special offeri. Možda kao jedan na televiziji koji na televizor kupuje gemovi 14.000. A to i košta 100 dolara 96 centi. 12 dolara. A ko će to da kupuje? Niko. Samo može neka budala. Zapamtite, nikad ne kupujte. Ove ćemo mi sad da odigramo nešto. Dakle, samo ovo ćemo da odigramo, zato ubica mi je klan. Nemojte, ako ste Nemci, engleski, da ste Srbi, možete da se ubacite, a da ste Englezi, ne možete. Zato što nemamo isto slovo. Graveyard. Je moj prijatelj Graveyard, zato nije u mojom planu. Lista i Graveyard, druga. Gotovo pe. Moj prijatelj pušta goblini, pušta ne znam što. Puštiš goblini i izbodite se s nogom. Ne znači, nemojte nikad da kupujete special offers. Zato što ja nisam nikad kupovao, za vas ne znam. Nemojte da trošite lovu, nikad ne igrite. Uzmite po jednu čokoladu, tako. Sad ja moram da idem. Bravo, majstore, puštaj Graveyard! Graveyard! What the fuck is that? Nemoj tu jednu čokoladu. Zato što vi, moji prijatelji, Srbi su najbolji. Znači, nemojte da koristite to što zaleđujete, što to budala samo koristiti. Vidite, oni su budali. Znači, ja sto put igram bolje, da igram sam protiv dvojice, rasepije bi bio si to nije. Dobio bi sve strune i se zesalo. Pograjder, bravo to. Brinke, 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 brinke. Bekato. Neću ja sad da pevam tu neke druge pesme, nego ću da igram ozbiljno. Dva petlina vema nije pustio. Mi ćemo da ga sve redimo. Drrrr, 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 drrrr. Mene. Neću da uzmete lovu od nekoga da kupujete. Znači, nikad ne kupujete. I pobedili smo. Samo ću da vam pokažem kakve karte imamo. 15 pare, to je sve odlično. Ne znam ja tu zašto i zato. Ne odigram kvantest, beti. Što nisam uopšte... Jedan gaga, to je isto moj akaunt, šeste gaga što mi imamo.
Значит, два. Как вы садите? Значит, он, я вам не буду. Знаете, айда, поздоров, снимай. Чао, два. Поздравляю.